Drenka Janjić odrastala je kao jedinica. Kao lekar u Užičkoj bolnici prisustvovala je brojnim porođajima i od uvek je želela veliku porodicu. Nazivaju je majka hrabrost jer se osmelila da svoje petoro dece rodi carskim rezom. Možda i zbog mojeg godina sada bilo rizično, ali nikada nisam imala nikakvu patologiju trudnoće, niti nikakve komplikacije u vezi trudnoće i porođaja, tako da ovo što me tiče meni uvek bilo okej. Pored četiri dečaka i tek rođene devojčice, previše je posla i obaveza. Radni dan im počinje u 6, odvoženjem dece u školu i vrtić, pravljenjem ručka, brigom oko bebe, pomaganjem oko izrade domaćih zadataka. Završava se u 10 uveča, a da bi sve funkcionisalo kako treba, neophodan je dobar plan. Planer i 15-20 minuta dnevno se posveti tim ko gde ide, kada, u koliko sati. I po tome mora, znači po nekoliko dana unapred da se prati. Svako dete ima svoje želje, potrebe, navike. Najstariji Vuk ima 12 godina, a najmlađa Ana tek 20-ak dana. Tu su i Bogdan, Nikola, Dušan. Četvorica dečaka uigran su tim, pa je bilo strah kako će se navići na bebu. Ranije mi je bilo strah da će da me budi tokom noći, ali sad sam se navikao i sad je postalo lakše. Sva deca imaju svoje zaduženje u zavisnosti od želja i interesovanja, ali u kući svi moraju da rade. Nekad peramo sudove, usisavamo kuću. Kada idemo u školu, šta ima gore u kanti, to stavimo tu i odnesemo u kontejner. Raspremam sebi krevet, pomožem joj da očisti kuću i sebi igračke raspremim. Život u porodici sa mnogo dece ima brojne prednosti. Pre svega sa sobom nosi dozu opuštenosti u njihovom odgajanju, uvek je veselo, deca nisu usmerena samo na sebe i nauči da dele i da brinu o drugima. Nekad ima malo problema, kao i kod svake braće, ali u principu dobro, sarađuju. Valjda što ih ima mnogo pa nauče da moraju da sarađuju, da ne mogu da se svađaju i nemaju gde da pobegnu jedan od drugog. Drenka Janjić ispunila je svoju želju da ima mnogo dece. Kaže da je presrećna kada ih pogleda zajedno i veruje da će uvek biti tu jedni za druge i u dobru i u zlu.